Nada se najboljem. Bivša zadrugarka Miljana Kulić trenutno je u kliničkom centru Niš gde se oporavlja nakon operacije usled komplikacije smanjenja želuca. Njena mlađa sestra Ana Kulić sada se oglasila ovim povodom na svom Instagram profilu. Miljana iz dan u dan sve bolje i bolje. Ja sam srećan zbog toga i svi smo uz nju. Ne želim da imam negativne misli i da verujem u bilo šta što je suprotno savršenoj homeostazi. Seko moja, šaljem ti pozitivnu energiju i snagu da izguraš sve jako i borbeno kao što samo ti znaš. Volimo te i ljubimo, navela je Ana Kulić na svom Instagram profilu.